Bonjour à tous. On apprend le français en situation. Dobar dan svima. Učimo francuski kroz različite situacije. Prendre contact. Važno je da znamo šta treba da kažemo kada sa nekim stupamo u kontakt. Pa pri susretu, ukoliko se tokom dana srećemo sa nekom osobom koju ne poznajemo, reći ćemo bonjour monsieur, dobar dan gospodine, ili bonjour madame, dobar dan gospođo. Ako je reč o našem prijatelju, možemo reći salut, zdravo. Tokom večeri reći ćemo bonsoir monsieur, dobroveče gospodine, bonsoir madame, dobroveče gospođo. Ili jednostavno bonsoir Pierre, bonsoir Léa, dobroveče Pierre, dobroveče Lea. Često možete čuti i rebonjour, što bi značilo da ste se već videli sa tom osobom tokom dana i ponovo je sada pozdravljate. Pri odlasku tokom dana možemo reći bonne journée, prijatan dan, bon après-midi, prijatno popodne, bon weekend, prijatan vikend. Au revoir, doviđenja. Au revoir, monsieur, doviđenja gospodine. Au revoir, madame, doviđenja gospođo. Salut, zdravo. Ukoliko ćemo se videti ponovo tokom dana sa osobom sa kojom se rastajemo, možemo reći à tout de suite ili à tout à l'heure, što znači vidimo se uskoro. À plus tard, vidimo se kasnije. À ce soir, vidimo se večeras. U ostalim situacijama možemo reći à lundi, vidimo se u ponedeljak. À bientôt, vidimo se uskoro. À la semaine prochaine, vidimo se sledeće nedelje. À demain, vidimo se sutra. À un de ces jours, vidimo se ovih dana. À plus, vidimo se. On se téléphone, čujemo se telefonom. Kada želite da prenesete pozdrave nekoj trećoj osobi, možete reći dites bonjour à vos parents de ma part. Pozdravite vaše roditelje u moje ime. Je te prie de leur dire bonjour de ma part. Molim te da im preneseš moje pozdrave. Transmets mes salutations à toute l'équipe de notre entreprise. Prenesi moje pozdrave celoj ekipi iz našeg preduzeća. Kada želite da pitate nekog kako se zove, a nema potrebe za persiranjem, možete reći Tu t'appelles comment? Comment tu t'appelles? Comment t'appelles-tu? Jedno pitanje postavljeno na 3 načina i znači kako se zoveš. Sva 3 pitanja su pravilna, tako da možete koristiti ono koje vam je najlakše za izgovor ili koje najlakše možete da zapamtite. Odgovor na ovo pitanje može biti Je m'appelle Kevin. Ja se zovem Kevin. Ukoliko je potrebno da persirate osobi sa kojom se upoznajete, onda ćete pitati na sledeći način. Vous vous appelez comment? Comment vous appelez-vous? Kako se zovete? Quel est votre prénom? Kako je vaše ime? Quel est votre nom de famille? Kako se prezivate? Vrlo se često greši kod popunjavanja formulara ili nekih obrazaca kod ovih reči prénom i nom. Prénom označava vaše ime. Marko, Ana, Ljubiša. Nom
je vaše prezime? Petrović, Lazić, Jovanović. Sada možemo da naučimo i kako da se predstavimo. Možete reći Je m'appelle Sophie. Ja se zovem Sofija. Je suis Dominique. Ja sam Dominik. Permettez-moi de me présenter. Je suis Madame Sophie Mallet. Dozvolite mi da se predstavim. Ja sam gospođa Sofija Mallet. A kako predstaviti nekog? Jednostavno. Reći ćete Je vous présente mon ami Marco. Predstavljam vam svog prijatelja Marka. Ili Je voudrais vous présenter notre directeur, monsieur Jovanović. Hteo bih da vam predstavim našeg direktora, gospodina Jovanovića. Lui, c'est Marco, et elle, c'est Anna. On je Marko, a ona je Ana. I kada vam predstave neku osobu, možete reći Enchanté, drago mi je. A ukoliko ovaj oblik treba da napišete, a ženska ste osoba, napisat ćete sa 2 e. Možete reći bonsoir ili bonjour, ali takođe i ravi de vous connaître, drago mi je što sam vas upoznao. I ukoliko ste ženska osoba, a treba ovu rečenicu i da zapišete, na oblik ravi dodat ćete jedno e kao oznaku za ženski rod. Ravi de vous connaître, drago mi je što sam vas upoznala. Obe ove rečenice na francuskom isto zvuče, ali se različito pišu. Pa kod ženskog roda dodajemo e na oblik ravi kao oznaku za ženski rod. Pri susretima obično pitamo osobu sa kojom razgovaramo i o novostima iz njenog života. Na francuskom to možemo reći na sledeći način. Comment vas-tu? Comment ça va? Ça va? I sve ovo znači kako si. Ça va bien? Jesi li dobro? Ako je potrebno da persiramo osobi sa kojom razgovaramo, reći ćemo Comment allez-vous? Vous allez comment? Kako ste? A odgovori mogu biti Bien merci, dobro sam, hvala. Très bien merci, vrlo dobro, hvala. Pas mal et toi? Nije loše, a ti? En pleine forme, u punoj sam formi. Na pitanje Quoi de neuf? Šta ima novo? Možete odgovoriti Rien de particulier, ništa posebno. Pas grand-chose, ništa značajno. Ili, ukoliko biste želeli da odgovorite nečim, da date neki konkretan odgovor, možete reći J'ai adopté un chien, udomio sam psa. Je me suis inscrite au cours de la danse. Upisala sam se na časove plesa. Za sad toliko. Ukoliko želite da proverite da li ste ovo dobro savladali, posetite i moj sajt, čiji link vidite u okviru ovog videa. Tu ćete naći interaktivne vežbe sa odgovorima. Pozdrav svima! A bientôt!